dobrodošli, gledajte. Javi se kaže svi u utakmicu. Javi se kaže svi u utakmicu. Povuci sada gore. Odbio se povuci. Hajde gore. Halo. Ja, reći. Pa igra smo 3 seta, vodimo 2-0, ne znam kada će završiti. Može da se završi.
15, ajde. Za malo koš. Thank you.
plavo. A, e, ne, ne. Dobro, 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 malo je treba, dobro.
Polako, polako. Say my name.